Prirodno odgovorno budžetiranje je zakonska obaveza svake lokalne samouprave i to još ima sigurno 5-6 godina kako se donose planovi postupno odgovornog budžetiranja, ali nekako mi u samom budžetu i realizaciji budžeta ne vidimo šta se to radi. Ja stojim iza toga da se dosta stvari radi na rodno odgovornom budžetu, ali da mi jednostavno kao sistem ne funkcionišemo na taj način da prikupljamo podatke i na osnovu prikupljenih analiziranih podataka da pravimo neke planove za budućnost. Ono što uvek ljudi postavljaju pitanje jeste zašto rodno odgovorno budžetiranje, da li treba budžet da se podeli na muški i na ženski. Ne, ovo je vrlo širi koncept rodno odgovornog budžetiranja, gde u stvari se ide na to da sve usluge u zajednici budu jednako dostupni muškarcima i ženama i devojčicama i dečacima i osobama sa invaliditetom i onima koji žive u selu i zaposlenim i nezaposlenim. I u tom smislu smatramo da treba da se što više razgovara, da se pokrene diskusija, da bi u stvari rodno odgovorno budžetiranje bilo na onom nivou na kome bi trebalo po zakonu da bude. Ono što je za početak u stvari treba da se radi jeste da se prikupe podaci o tome koliko u institucijama, u javnim preduzećima, u institucijama kulture, koliko pre svega ima zaposlenih muškaraca i žena, koliko ima usluga koje su namenjene muškarcima, ženama, osobama sa invaliditetom.